U noći između četvrtka i petka u domaćinstvu Dragoljuba Živanovića u selu Rača izbio je požar koji je nanao veliku štetu ovoj porodici sa četvero male dece koja isključivo živi od poljoprivrede. Brzom intervencijom vatrogasaca Željka Lazića, Slobe Sredovića, Milovana Filipovića koji su u zaseok Sredovići došli za 20 minuta, požar je lokalizovan i ugašen. Sprečeno je njegovo širenje na kuću i ostale pomoćne objekte. Probudilo me je oko pola dva u noć neko pucketanje. Ja sam podigao roletnu, otvorio prozor i malo je šta i da vidim. Vatra je već bila, da ne kažem, 15 metara u visu. Gorela je garaža i ambar i čardak, sve reda. Sam izašao napolje da vidim, pozvao vatrogasce, ono je već upola i izgorelo. I izgorio traktor, Toma Vinković, Golf, mešaona, dve tone kukuruza, tona pšenice, kukuruza okrunjenoga imalo još u klipu, to je izgorelo totalno. Krunjač, prekrupač, ne znam, još ne znam da kad se raskrči znaćemo šta je sve bilo, šta je imalo. Dragoljubovom ocu Petru najžalije zbog traktora Toma Vinković koji je kupio 1985. godine. Nada se da će možda moći da ga ponovo osposobi za rad. Žao kako da ne. To mi je usluga, od toga sam zakućio, jer za maline sam ga uzeo u zadruzi, 85. kupio. Da ste radili ovdje pa nije upakli čakar? Vasili, da. Vasili te spasili, te nije uvatili gore. Od požara i eksplozije plinske boce u golfu probudila su se i deca za koju je ovo bilo strašno iskustvo. Tužni su jer su im izgorele bicikle pa sada za vožnju koriste ručna kolica. Njemena, jesi ti bila budna kad je gorela vatra? Jesam. Jesi uplašila? Da. I šta je tebi izgorelo u vatri? Bicikla. Evo ti hlava je bicikla, a motor se istopi. I ta mala biciklica. Evo perna, evo naša. Naša je. A koja je perna, mala bicikla? Ova, mala. Ova. Ova je naša. Porodici Živanović u pomoć su pritekle komšije i rodbina, a Petar i Dragoljub uvek su izlazili u susret kada je nekome trebala usluga sa poljoprivrednim mašinama. Zahvalio bih se tim vatrogascima, ljudima, to su mladi ljudi, sposobni, stručni, radni, sve najbolje. Sreća je bila sretna okolnost što je vatrogasac bio i komšija koji je znao znači gdje se šta nalazi, nisu mnogo gubili vremena, na tome su dobili. Bilo je strašno. Bio je to šok udar nakon za svačiji mozak, kogod je to video u prvom momentu, posle toga shvatiš da je najbitnije da je sve živo, ostalo je zdravo što kažu, ovo će se nadoknaditi na neki način, narod će im dati neku pomoć, svako ko to vidi, a može, on će svakako izaći u susret, to verujem. Samo u svakoj nešći ima sreće što je bilo tiho vreme, da je bilo tu je štala sa balama, tu su krave, tu je sve bilo, na primjer mašine tu, traktor i ovi drugi kamion je sklonjen bio vam, a vama je traktor izgorio, izgorila mešaona. Ali dobro, sve se mora nabaviti kad je ostalo kako treba. Narod i životinja, da nije to uginulo, pa valja da će i ovo društvo. Mi kao komšiluku smo bili solidni, pomoćemo se u svačemu, pa more opština, more malo. Dobri ljudi. Dobri ljudi, ima dosta i privatni ljudi koji obavljaju delatnosti razne, pa i deci ovo. Da se pomogne izgorala bicikla za rođendan koja je nova doterata, ali šta ćeš? Šteta u sedmočlanom domaćinstvu Živanovića je velika, a svaka pomoć je dobro došla bilo u građi, hrani za stoku, građevinskom materijalu ili novcu. Dragoljub i Julka imaju četvoro dece i ostali su da žive na selu, u čemu ih na sve načine treba podržati i pomoći im.